Marko, moram kažem hvala tebi i momcima što ste ipak nam vratili neko, hajde da kažem, samopouzdanje i s obzirom na atmosferu koja je bila gore na tribinama, nije se znalo ni ko smo, ni gde smo, međutim dole na terenu se znalo ko je Radnički. Tako je, stvarno jedna dobra utakmica i čestitke pre svega igračima za ovih 90 minuta danas. Svesni situacije u kojoj smo bili, svesni nekih, ne nekih, nego tri poraza u nizu. Napravili dobru reakciju od prvog do 90. minuta, stvarno mislim da smo dominirali od prve minute kad smo imali 100% šansu, pa nadalje da ne nabrajamo, da smo u odličnom momentu i dali gol, i to moramo da kažemo na samom kraju drugog poluvremena. Posle ono što smo rekli u poluvremenu se jako brzo i desilo, da smo iskoristili taj prostor iza njihovih leđa, jer smo znali da će oni morati malo da izađu više sa ova tri centralna beka. Mislim da je taj gol Mančić je u mnogome odredio utakmicu na kraju. Stvarno smo iskontrolisali, pre svega sam stvarno zadovoljan što, eto da vratim film, ali mislim da oni ni jednu praktičnu šansu nisu napravili za 90 minuta i to je nešto što je odraz kvaliteta. Međutim, moram da kažem jednu drugu stvar, da sam pomalo i tužan da ova ekipa ima 21 bod na ovom nivou utakmičenja. I do mene, i do kluba, i do njih, i da sve te stvari sad ne bi dužio i ne bi analizirao, ali da smo morali i mogli puno bolje, siguran sam da jesmo. Dobro, pred nama je nekoliko meseci konsolidovanja, pa nadam se da će Radnički ponovo biti onaj tvoj Radnički. Pa tako je, mislim da je ovo neki model kako bi Radnički trebao i mora da izgleda, kažem, na ovom nivou takmičenja. Da se ali ne vraćam mnogo jači i mnogo kvalitetne igračke. Pa igrački naravno, ali sa ovim stavom, sa ovom željom, sa ovom energijom, i onda je uz to treba biti pravi, treba napraviti dobru analizu, treba napraviti pre svega posle ove pauze, dobre pripreme, pa vidjeti šta i kako dalje. O tom potom. Hvala ti lepo. Hvala. Čestite. Hvala.